Najlon bašta. U, kakve smo kod Bele ćevape jeli tamo. 10 sluko. Bela u... Bela, kako ne. Da. Bela. A bila je jedna ćevapčija koji se zvao Voja, da je bio, ne znam da se zove Voja, ali sve jedno nadimak je bio Guza. I mi odrasimo, idemo na ćevapčiće kod Guze. Pa je bilo malo dekutantno to. Da, ali tu ste vi svirali, pa ja dobro, 48. imao, to je bilo, znači pa da, 53. četvrta. 52. da, 53. 54. godine, ja sam već bio student tu. Tu smo svirali. Ma kako, tu je bilo mnogo lepo. O, sa desne strane je ovo bilo gde se peče šank i ostalo, zamiriše. A vi ste tamo imali binu, podijum, tako je. Tako, podijum je bilo tu, tako je, tako je. Dobro. A tu smo svirali preko leta, na kraju krajeva, u svakoj bašti se preko leta samo odvija taj život. Dakle, tu smo svirali preko leta. A, tu je bila poslije kafanica jedna, odnosno bašta kafanska. Tu je Ranko Antić peo, ako se sećaš. On je fenomenalno peo. Koga ste još od pevača tu imali? Podsjetite me da se setim ja. Pevača, pokušao je da bude Mokan od Suzane Mančić, brat od, od Svica, šta znam. A Aca Šurka, Suzanić, ali? Šurka, od Šurke, da bome. On je pokušao, međutim... Kaže da je dobro pevao ona. A dobro, on je imao glas. Imao je glas i on je mogao da bude dobro. Znači, Suzana je na njeg. Međutim, on nije imao ni trunčicu osjećaj za ritam. A muzika je... Ja, kao vas je mučilo. A muzika ti je sastavljena i od melodije i od ritma i tako dalje. Ako nemaš ritam, ti treba da upadaš tu kude ti nije mesto. Muzika svira, svira, svira i ti treba tačno da znaš kude treba da upadaš. Manda kad se pojavio? Manda se pojavio 51. godine, kad smo mi imali neke... Manda bio šmeker, lepotan. E pa to je ono... Da, rekli ste malo pre, da. Rekli, ovo, hoću da ti kažem. Pojavio se Manda prvi put kad smo imali neko takmičenje između odeljenja. Mi smo bili sedmi razred gimnazije, to je sada treći razred. Da. Pa su tu bila neka takmičenja i mi napravimo jedan orkestar. Ja, Žiges, Vlada Šađija, ne znam ko je još bio. Ćona Karakaš treba da udara bubnjeve. Međutim, i Manda je udarao, trebalo da udara bubnjeve. Tu ima dve Mande, Manda bubnjar i Manda pevač Novomalac. I jedan i drugi su... Jesu oni rodnek? Jesu, kako, braća od Srica. Da. E tako. Međutim, Manda, ovaj moj Manda, pevač. Da, pevač, da. Ome, kaže, ej, mogu li ja da budem pevač, neću da udarim u bubnjeve. Imao je super glas. Da, ome, imao dobar glas i on je pevao. Pa kažem, kakve imaš ti veze sa... sa pevanjem. Kaže, ja sam išao u one litije što nose tu, pa sam mu kao, Bože, i ne znam, ovo ono. Bože Hriste, i ne znam šta. Čekaj bre, kako Bože Hriste? Znaš i da Hristo sad ne postoji, rečeno je, nema Hristo. Zabrana, tako je. Zabrana. Ne, hoće da pevam, hoće da pevam. I tu je, naravno, mi skinemo jednu melodiju sa jednog partizanskog filma. Morali ste tako. To je Crveni cvet. I mi skinemo to. To je bilo, i tekst je bio, i muzika je bila takva prigodna. I Manda, naravno, to otpeva korektno. I sad, to je bio, pazi, to je bila hrabrost da ti otpevaš neki šlager ovde. Jer to je bilo zabranjeno. Međutim, pošto je to bilo ipak prigodno, tekst je bio prigodan. Prošlo nekako. Prošlo je nekako. Ali šta je prošlo? Devojčice trču za Mandu da uzimaju autogram. Ja. I mi imamo veliki odmor, izađemo u dvorište, u gimnaziju, devojčice idu na Mandu. A mi koji smo svirili, koji smo naučili... Ba, da bila, ne, ovako, Mando bre, ide bre, dođe, vola, ti treba, da, a mi kako svirili, je to korektno. Da. Znaš, naravno, to je bilo.